Poštovani gledalci, sa nama je kapitan košarkaškog kluba Mladost, Marko Milenković. Marko, dobar dan. Dobar dan. Pred nama je utakmica 25. kola košarkaške lige Srbije, u kojoj dočekujemo ekipu Čačak 94. Vaše očekivanje? Pa ništa, sigurno da nam dolazi jedna veoma iskusna ekipa, sa veoma iskusnim i trenerima i igračima. Nema šta, nama sigurno ništa drugo ne preostaje nego da uđemo kvalitetno u meč i da naravno dobijemo. Od te pobjede nam dosta zavisi. Iskoristio bi ovu priliku da pozovem navijače u što većem broju da dođe i podrže nas, jer težak period je ispred nas, borba za opstanak, a oni će nam sigurno značiti u toj borbi. Toliko. Marko, hvala. Hvala vama. Poštovani gledalci, sa nama je trener košarkaškog kluba Mladost, Marko Dimitrijević. Marko, dobar dan. Dobar dan. Pred nama je utakmica 25. kola košarkaške lige Srbije, u kojoj dočekujemo ekipu Čačak 94. Vaše očekivanje? Pa dobro, mi smo doveli novog igrača, Kenny Daja, za koga smatramo da će doneti jedan određeni kvalitet u organizaciji igre. Igrač je koji poznaje ligu. Tu je od prvog treninga od ponedeljka, odradili smo od ponedeljka 5 treninga, imamo još 2 do prve utakmice, verujem da ćemo uspjeti sve da završimo to što smo zamislili. Igrači su dobro trenirali, mi smo u situaciji gde više nema nazad, svaku utakmicu moramo da igramo na pobedu da bismo ostali u ligi, verujem da možemo da ostvarimo 3 pobede do kraja prvenstva koje nam garantuju opstanak. Očekujemo ekipu Čačka 94 koja je i na kupu, a i kroz celo prvenstvo pokazala da se radi o jako kvalitetnoj ekipi. Imaju dosta iskusnih igrača koji poznaju ligu i zaista daju sve od sebe na svakoj utakmici, igraju odlično. Mi smo u situaciji gde ne smemo nikoga podcenimo, a posebno ne ekipu koja ima 6 pobjeda više od nas. Tako da daćemo sve od sebe da dobijemo tu prvu utakmicu i da promenimo momentum i da ga gurnemo na našu stranu. Marko, hvala. Hvala vama.